Muškarcima je lakše da promene lični opis iz nekoliko razloga. Maja nam je objasnila kakve bi promene mogli da uočimo na Mateo, takođe je napomenula šta je ono što je za njega karakteristično i nepromenljivo. Matej Periš iz Splita nestao je u noći između 30. i 31. decembra u Beogradu kada je ostavio svoje prijatelje u Gotiku, oni su ga poslednji put tada videli. Slučaj Mateja Periša digao ceo region na noge, a agonija o njegovom nestanku traje danas nešto više od 3 meseca. Za ovaj period Matej je mogao drastično da promeni svoj izgled u slučaju da nije upao u Savu u kobne noći kada se ispekulisalo. Iako je dosta fotografija bilo dostupno javnosti, da li se i dalje možemo sloniti na njih i koliko su merodavne? Da bismo dobili odgovor na ovo pitanje, mediji su pozvali Maju Jovanović iz Biroa za borbu protiv trgovine ljudima, koja se kroz svoju karijeru susrela sa raznim situacijama, što nestanaka, što otmica ili kidnapovanja. Mi smo govorili o nekim smernicama kada je Matej u pitanju, mnogi su izgubili nadu da će biti pronađen uopšte, ali ne treba da gubimo nadu jer imamo nestale osobe pronađene posle 3, 5 ili više godina. Skoro je bio slučaj u Hrvatskoj kada je čovek pronađen nakon 30 godina u Španiji, priča sagovornica. Ako neko želi da nestane, to će isplanirati tako da ga niko ne pronađe. Kada neko želi da nestane, on to isplanira tako da ode i da ga više niko ne pronađe. Isto i sa otmicama. Kada se planira otmica, planira se da se oteta osoba nikada ne pronađe. Osoba koja želi da nestane svesno će to uraditi i pronaći će najbolji način da to realizuje. Specifična je tematika. Imali smo i slučajeve gdje su devojke svesno odlazile u manastir, ali su nestale od kuće, nikome se nisu javljale, imali smo i da su se osobe krile od nekoga ili kod nekoga, mnogo je mogućnosti, kaže Maja Jovanović. Muškarcima je lakše da promene lični opis iz nekoliko razloga. Maja nam je objasnila kakve bi promene mogli da uočimo na Mateo, takođe je napomenula što je ono što je za njega karakteristično i nepromenljivo. U slučaju Mateja Periša, ako se vodimo vremenom nestanka, prošlo je skoro 4 meseca, ali moramo uzeti u obzir da je muškarcima lakše da promene lični opis. Dovoljno je da pusti kosu, bradu i stavi naočare, to je odmah treća osoba. Međutim, boja očiju koja je kod njega karakteristično plava, a visina od 180 cm su nešto što je karakteristično za njega. Važno je napomenuti još jednu stvar. Svaka osoba ima potrebu za osmehom, Matej ima upadljiv razmak između zuba, što bi mogao da bude jedan od najvažnijih detalja da ga identifikujete, zaključuje sagovornica.